krenuli smo iz Bugarske 14. avgusta. Autobus se upalio ispred hotela, Kokitske se zove hotel. Krenuli smo u 16.35 po bugarskom vremenu. Pamtim vreme jer sam pogledala u sad da pošaljem mami poruku da smo krenuli. Sve je bilo najnormalnije. Ceo dan smo bili na plaži, zezali se, šalili, spremali za put, već kako to ide. Znate, posljednji dan na putu sve gledate da iskoristite maksimalno. Sobe smo napustili u 11 sati, vozaču je ostala soba. Samo njegova soba je bila ta koja je ostala da ne mora da se isprazni, naravno da bi se on odmorio, sredio za put i spremio, i tako i jeste bilo. Vozač je nakon svog vremena koje je proveo u sobi se spremio, otišao do parkinga, upalio autobus, spremio autobus za put, došao po nas da se pakujemo i pakovali smo se od 4:10-4:15 do nekih, pa da, od 4:10 do samog polaska, znači kad smo krenuli 4:30 smo svi ušli u bus i 5 minuta malo da klima još uradi i to, i tako smo krenuli u 25 do 5. Vozač je bio odmoran, vozač je bio vidno naspavan, normalnog raspoloženja, imao je ovaj lepo čovjek obučen, obrijan, sređen, znači bez ikakve najave za bilo kakvu tragediju. Krenuli smo, naše prvo stajanje je bilo posle 15-20 minuta na nekoj prvoj pumpi kako bi mogli da kupimo vinjetu za put. Znači, ali tada smo samo zaustavili autobus na samoj pumpi da mogu da izađe vozač, da može da izađe vozač, i za njim je izašla Bojana, supruga od povređenog Alena, o kome ću govoriti naknadno. Izašla je sa njime jer je vinjeta morala na pumpi, nije mogla da se kešom plati, nego je morala da se plati karticom. I nakon nepunih 5 minuta njih troje su se vratili u autobus i tako smo nastavili dalje put. Putovali smo, pa po moje proceni, kako me pamti pamet, to je bilo nekih 174-5 km smo, znači, od hotela bili do tog prvog stajanja kada su i deca izašla iz autobusa. Znači, vozač je vozio da se ne pričaju stvari, niko ne priča od početka priču. Vozač je vozio nepunih 175 km. Vozač je nastavio, znači, da vozi, i ja sam se pridigla pošto sam dremala. Ja mu kažem, rekao, Dare, rekao, kad si mislio da napravimo pauzu? To je bilo 19:15 po bugarskom vremenu kad sam ga ja pitala. Ja kažem, Dare, rekao, kad si mislio da napravimo pauzu? On, vidno normalno raspoložen, kaže mi, kao god budeš ti htjela, kaže, staćemo zbog dece ako im se ide u WC, pošto je bilo dosta male dece i morali smo normalno malo nekada češće da se zaustavimo, naravno sve po propisu kako je to dozvoljavala pauza i što se tiče njegovog dela posla. Zadržali smo se nekih 20 minuta na toj pauzi. Znači, vozač je i tu imao pauzu nekih 20 minuta nakon 175 km vožnje. To je jako bitno da kažem, pošto da ne dođe do zabune da je vozač bio umoran, ne znam ni ja šta sam sve čula i šta se priča. Znači, naglašavam da smo i tu napravili. Znači, imao je pauzicu tu za vinjetu i pauzu kada smo stali svi zajedno sa decom. Znači, nastavili smo, pošto smo ušli svi u autobus, završila se pauza, normalno smo seli i znate kako je u autobusu kad se putuje, muzika radi, deca iza vesela i mi napred matori pričamo šta je bilo na turneji, kako, šta nas je nerviralo, kako je bilo doručak, ručak, večera, da smo zadovoljni, nismo, vraćali smo se jako, jako zadovoljni. Alena Manović i njegova supruga Bojana Manović su sedeli iza mene. Znači, ide vozačevo sedište, dva sedišta koja sam ja sedela iza vozača, dva sedišta gdje su sedeli Alen do prozora i njegova supruga Bojana. Pričali smo i ona je ponudio grisinama. Ja rekao, daj mi da probam te tvoje grisine. I stvarno, ja mu još pričam, rekao, ušao su ti dobre, rekao, ove grisine, ovakve nisam jela do sad. I on, čovjek, da li je krenuo nešto da kaže, da odgovori, i on se zagrcne, kao i svako nas što se zagrcne, i njega uhvati onaj neprijatan kašalj kad kažeš, a ne znaš kako da se zaustaviš. I on je pio i vodu, i nesti, i sve. Ja sam se okretala, rekao, rekao, šta te spopalo, čoveče, daj da vidimo. I sad njemu stvarno bilo neprijatno, čovjek se zacrveno i njegova već žena kaže, ko će ga stati, već malo onako kašlje, nikako da se zaustavi. Ja se okrenem prema njemu i kažem mu, rekao, Alene, rekao, najbolje ti, rekao, ustani da se malo ispraviš, opet je drugačije, kada staneš ćeš se iskašljati. I njegova supruga ustaje, pomera se u stranu, kako se pomerila u stranu, on, čovjek, izlazi na onaj prostor od, kako se kaže, gdje je Tison, ajde na taj pod ovog autobusa, izlazi, uspravi se i kaže on, ma ja bi, kaže, ipak seo malo ovdje dole. I ja se nadovezujem, rekao, e, pa upravu se, rekao, bit će ti lakše, rekao, sedi, rekao, tu, pa se iskašlji, rekao, ko čovjek, da ne smeta. I njemu bilo neprijatno, a i da se čovjek iskaše, da se ne udavi čovjek od kašljanja. I on je vrlo, to moram da naglasim,
jedan veoma smiren čovek, bez ikakvih teatralnih pokreta, bez ikakve konfuzne situacije, nije bilo prostora ni da zapne na nešto, ništa, znači ništa nije bilo prostora, čovjek je najnormalnije zakoračio na dva stepenika, izašao, okrenuo se, znači okrenuo je leđa, tu je bila pomoćna sedeljka, između pomoćne sedaljke i sedišta od vozača, ima sigurno prostor od 1,20, što se tiče širine, da ta dva stepenika i još malo je udaljeno pomoćno sedište. Jalen se okrenuo, on čovjek nije ni stigao da kaže kako se to otvara. Naravno da bi otvorio, to je čovjek koji je sposoban da spusti sam sedište. Ja ne znam šta je bilo vozaču u tom momentu, kad kažem ne znam šta mu je bilo, kako nije kao vozač razmislio u tom momentu da ukoliko mu on bude otvarao sedište, da će izgubiti, normalno je po meni, verovatno da će izgubiti kontrolu nad volanom. I to je bilo ovako. Vozač je vozio sa dve ruke, Alen se okrenuo da spusti sedište, Alen nije to ni pritisnuo i vozač mu, ruka mu s desna spušta, ide prema sedištu, ova ruka, ja sam to sve vidjela, sam sedela iza njih i ispratila situaciju, ova ruka mu ostaje kao na satu kad treba da držite broj 11. Eto, zamislite kako je volan, pa sad gdje je broj 11, da to trebate da držite. I samim tim, on njemu malo brže govori, neka, ja ću. I on kako se refleksivno nagnuo da pritisne sedište, tako je refleksivno mu krenula i ruka. Ja vam pričam sad o događaju koji je trajao 2 sekunde. A u te 2 sekunde se sve ovo izdešavalo i u toj poziciji on je izgubio pravac i vjerovatno mu je tog momenta došlo u svest da gubi pravac ili osjetio. I ja sam samo ovako pogledala na put, on je ovako rekao vidi ovo i tu je autobus sleteo sa prednjim desnim točkom. Mi smo se sigurno kretali nekih 150 metara još kroz kanal, upao je i zadnji točak i kad je upao zadnji točak, ja ću vam najiskrenije reći, moj subjektivni osjećaj je bio da je to moj kraj života. Tako sam se osjećala, jednostavno sam samo u sebi pomislila, Bože, je li moguće. Kada smo pali u provaliju, ja sam sam u taj kanal, kako se to zove, mi smo samo imali sreće što mi nismo, hvala milom Bogu, upali da je bilo negdje gdje ćemo se otkotrljati. Mi nismo imali gdje da se kotrljamo jer je to bio kanal sa nagibom zidnim, mogli ste da vidite na svim slikama, taj zidni nagib u svojoj toj nesreći je taj nagib nas zaustavio. Ja sam se, kad sam shvatila da sam preživjela i da čujem djecu da prište i da se dešava u toj nesreći, šta se dešava, samo sam se okrenula levo i desno oko sebe. Levo sam imala šta da vidim. Bojan je jedan jako, Alen je jedan jako tih čovjek koji se je samo govorio u toj situaciji svojoj ženi koja je bila iza nas, govorio Bojana, ja nemam nogu. Bojana, i ja sam samo to mi je stalno u to išlo kroz glavu i ja sam se ovako krenula, pogledala njegovo, ja mislim, desna noga, desno stopalo je visilo ovako kao na jednoj kosi, mlatilo se pored mene, to je jedino što sam vidjela. Ja sam u tom momentu prekinula, zamrznula, skroz se zamrznula, nisam znala, bila sam u takvom šoku da sam ja samo pogledala, samo sam imala, ja ne znam ni kako, svijest da meni trebaju pasoši. Ja ne znam kako sam se toga uopšte setila, pasoši dečiji uvek stoje u mojoj jednoj velikoj torbi i moja torba sa mojom dokumentacijom, papirima, sa glasnošću roditelja za put i svega uvek stoji pored mene. Ja ne znam kako je Bog te dve torbe sačuvao, ja sam u tom položaju u kom sam bila, na meni su bile neke šipke, nemam pojma šta je bilo, torbe i sve. Ja sam vidjela te dve torbe, svu snagu sam dala da ja te torbe izvučem da bi ih ponela sa sobom. Tu su već ljudi došli da udaraju šoferku, ovaj dečko je prišao da mene pomogne da mi izvuče. Oni su krenuli da udaraju šoferku, mene nisu vidjeli, pa ljudi od spolja koji su htjeli da otvore šoferku, jedan je krenuo da me udara u glavu i onda je on vikao ne. I onda ja sam se izvukla, raširila, pomerila šoferku rukom, imam tu tako neke sve sitne od stakla, ništa strašno, ne znam, u toj nesreći stvarno kako je samo ovakva. Izašla iz autobusa i ja sam izašla iz autobusa, pričam moj subjektivni osjećaj, podigla sam se, pogledala decu koja vrište,
Ja sam tu blokirala skroz, ja sam mislila sam ja u nekom filmu, hororu, nekom, nemam pojma. Pogledala sam roditelja Đuru Alfirevića, njega se sjećam, koji viče, ajmo, ajmo, podiže djecu, oni vrište, Nataša, mama, tata. Katastrofa, to ne znam. Jednostavno kad sam izašla i pogledala ih sve, mi smo za 4 minute napustili 5 taj autobus, ljudi su pomagali sa svih strana. Ja sam stavila te 2 torbe. I samo sam išla po beloj liniji od puta i gledala u njih sve, reč nisam progovorila, oni svi viču meni, Nataša, šta je ovo, zašto nam se ovo desilo. Ja sam sebe vidjela kao nekog zombija koji hoda sa te 2 torbe i u momentu kao da me je neko lupio šamar, ja sam njima samo dreknula, rekao prestanite, rekao svi da plačete i da vrištite. I hvala Bogu i u toj situaciji su me poslušali kao i uvek što me slušaju, besprekorno me slušaju. I ja sam viknula prestanite djecu da plačete, prestanite. Okupljali su se oko mene, gledala sam ih glave krvave, povređeni, jedna mala Marta stoji ispred mene, sva se trese. Nema čega se nismo nagledali. I u toj situaciji najgore koji je izgledao bio je Alen, koji je, noga mu je visila. Svi smo se pre svega za njega maksimalno su se uključili. Stojadin Mihajlović koji je još uvijek u Bugarskoj. To je ljudina od čovjeka koja je sve vrijeme proveo sa djecom, igrao se, bacao ih. Svima im je tamo bio tata, koliko smo se svi družili i sve. Njega sam samo vidjela nalegnutog cijelog od krvi i ja ga vičem, rekao Stole, Stole, i on samo ovako me pogledao, ništa nije mogao da odgovori. Mali Dule, glava kome je cijela bila krvava. I najgore koji su prošli, to su Ilija Četnik i Nikola Todorović. Iliju sam vidjela pored kanala, leži. Za njega sam u tom momentu čula i da je bio, da je, on se skroz isekao od svega, imao je isekotina na sve strane. Ja sam nikako ne ispričam šta sam vidjela.